Dom kulture u Novim Banovcima Dupke pun dočekao je završnu priredbu predškolaca iz Podunavlja. Došlo je vreme da se mališani pozdrave sa vaspitačima i otvore vrata škole. Šta si to naučila? Da pišem. Ja znaš možda da čitaš? Znam. Zemlje, zastave, glavni gradovi zemlje. Da se ponašamo lepo. Godinu dana pripremnog perioda krunisan je sjajnim dramskim programom na kom su mališani putovali u svemir, predstavili karneval, mašu i tri medveda, a vaspitači se opraštaju od još jedne sjajne generacije. Naši vaspitači su se potrudili da dobro pripreme decu za školu, ne samo da čitaju i pišu, nego da budu samostalni, odgovorni i da se jednostavno pripreme za neki novi život, da kažem, i drugačiji od vrtića. Radnu ili školsku godinu u predškolskoj ustanovi Radosti završilo 225 predškolaca. U pet objekata imali smo ukupno 12 predškolskih grupa koji su tokom godine spremali ovaj divni program koji ćemo večeras videti zajedno sa svojim vaspitačima i roditeljima, i to je onako nekako kruna njihovog rada tokom čitave godine u tom pripremnom predškolskom. Pored drugarstva, bezbrižnog vremena sa vaspitačima, mališani su naučili se disciplini, poštovanju i spremni su da 1. septembra sednu u školsku klupu i krenu put novih saznanja.